живота. Nemate prava. Sve ću da vam objasnim. U stvari, zašto sam zatvoren? Kovali ste zaveru sa crvenokosim demonom. Šta? Ali ja njega ne poznajem. Slušajte, ako postoji nagrada za njegovu glavu, možda mogu da vam pomognem. U ćeliju! Šta skrivaš ovde? Ne bih to radio na tvom mestu. O, stvarno, zašto ne? Eto zašto. To je moj specijalni sigurnosni sistem. To se dešava kada neko pokuša da ukrade moje blago, prijatelju. To se poslednji smeje, najglasnije se smeje, Straude. Pa u svakom slučaju ne piše mi se dobro. Persedal je u bekstvu. Jugo na drugom kraju sveta, a devojke su nestale. Ostao sam sam, sam cijat. Šta? Crna vrana? Kolika nagrada! Da sam to znao! Šta? Ruel? Strond! Mrzim kad mi pogrešno napišu ime! Ruel Stroud! Sa 6-0! Nemoguće! Ne mogu i tebe da juri! Ne ovde! Splanjaj se! Prljavi stvoru! Straža! Straža! U pomoć! Straža! Ne! Tako, vaše veličanstvo, ta poslednja čin će da vam smanji bol. Još vas boli? Princeza je zatvorena u svojim odajama, ali mene brine Eva. Veliko je poniženje za jednu kralju da izgubi svoj luk. Nije pametno izabrala prijatelje. Kako napreduje potraga za demonom? Prinče, ja... U ovom trenutku straža nije našla ništa. Zver kao da je nestala. Kako misliš nestala? Pa, nestala. Znate, otišla, zbrisala, pobegla... Ne pitam te šta znači ta reč, već zašto straža ne može da ga nađe. Videli ste kako je visoko skočio kad je pobegao. Verovatno je kilometrima daleko. Predlažem onda da proširite potragu. U vašem interesu je da ga nađete, inače ću vas surovo kazniti. Da, proširit ćemo potragu još više i više, jasno mi je. Ne mogu da ga popravim, Evo. Samo moj otac može. Sigurna sam da ima veće probleme od mog slomljenog luka. To je bila moja odgovornost. Naći ćemo način, obećavam ti, Evo. Glupi Persi, sve je upropastio. Sad smo neprijatelji kraljevstva. A onaj užasni Kselor je bliže svakog sata. Princezo, ako dozvolite. Gospodaru Jorise! Ako sam nešto naučio za života, to je da ništa nije neostvarivo. Dopalo se to vašem bratu ili ne, pomoći ću vam da upozorite oca na Noxov napad. Ispred vrata su stražari. Pobrinuću se ja za njih. Preuzimam odgovornost. Straža! Lup se vratio! Ovde je! Sad ide, spasi me! Idemo. Šta radiš? Nemoj da me gledaš tako, razumeš? Prljavi stvoru, odlazi! Klanjaj se! Straža! Šta, šta je bilo? Onaj mali dreler stalno me maltretira. Ne razumem šta hoćeš. Zar dreleri nisu najbolje ljubimci tvog naroda? To nema nikakve veze. Ovaj me maltretira. Smiri se, starče. Ostaću ovde za slučaj da se zver vrati da te teroriše. Ne teroriše me, maltretira! Demonski lop i jenutrov koji mrzi drelere, stvarno svašta. Ali, ne mrzim ih!
u prestonu dvoranu. Pustite nas. Ne, niko ne može da prođe. Insistiram. Hajde, upozorite kralja. Čuvam ti leđa. Zaustavit ćete sami sve stražare. Ne brini, Evo. Svi bontaranski ambasadori su moćni ratnici. Istina je, grub sam prema njemu. Problem je što izgleda kao životinja koju sam nekad imao. Zvao se Para Sutra. Koliko mi je samo para zaradio. Ovo je jedan od tajnih ulaza u svetilište. Idemo, Evo. Vremena prošlo od kad sam ga videla. Tek sad shvatam koliko mi nedostaje. Nisam sigurna kako će da podnese vesti. Ali sama si rekla da nismo mi krivi zbog toga što Nox planira. Od kad me ti slušaš? Od uvek. Samo nikom ne pričam. Stvar koju je Sadida stvorio. Drvo života. Kakva su to svetla? Svako predstavlja dušu nas Sadidjana. Jedno predstavlja tebe? Da. Da li znaš ko je? Ne, to niko ne zna. Zato... Zato što su svi životi podjednako važni. Tako je. Sva bića sadidskog tla su vezana za drvo života i dobijaju silu života kroz ovo korenje. Sad mi je jasno zašto je drvo života tako čuvano. Ako Nox uspe, usisat će vakfu svih bića u Sadidskom kraljevstvu. Baš svih! Taj ludak se sprema sve da nas uništi. Zašto želi da učini tako nešto strašno? Amalija! Evo! Amalija! Sam u pravom trenutku. Jesi li srećna što me vidiš? Tebe! Ima da te... Pesnici su ti brze poput strela. To prvo sam zaslužio. Ali zar ne misliš da si preterala s drugim? Ma hajde, nemoj da se glupiraš. Znam da me ipak voliš. Dođi i cmokni me. Uništio si moj luk i to nikada neću da ti oprostim. Evo! Amalija! Evo! Amalija! Thank you.
Misliš da ću da stojim mirno i gledam kako napadaš moju kra? Baš si pametan, ali ne sviđa mi se tvoja izraz lica. Da ja tako izgledam, ne bih mrdao iz kuće. Dođi da ti očitam bukvicu. Uznemirio si moju Evangelinu, a to je najveća greška koju si mogao da napraviš. Sada ćeš da snosiš posljedice, Rugobo. Ko pobedi u borbi, na kraju će oženiti Evangelinu. To su pravila, shvataš? Šta? Idemo! Budi spremna čim završim s njim! Spremna! Za šta? Veruj mi, Evangelina, sve će da bude kako treba. Ne brini, ti si na redu. Ne! Slobodna si, evo. Spasio sam ti život drugi put danas. Zaslužio sam poljubac, zar ne? Šta? Poljubac? Šta? Gdje smo ono stali? Kod lopskog mozga. Zašto stvari između nas nisu nikad tako jednostavne? Zamisli samo šta nas dvoje možemo zajedno da postignemo. Osvojili bismo zemlje i svetove zajedno. Bardovi bi pevali pesme o našim borbama i tragičnoj smrti. Postali bismo legendarni heroji. Plavuša i crvenokosi, lepotica i zver. Šta kažeš? Tragična smrt, jel to baš mora? Pa, od toga su pesme bolje. Amalija je u opasnosti, potrebni smo joj, moram da je nađem. Čekaj, hej, čekaj, gledaj, nije loše. A ovo, i ovo je sjajno. I ovo, i opet, ne gledaš, gledaj. Ima mnogo stvari koje ne znaš o meni, Evangelina. Da. Bili bismo užasni zajedno. Užasno predivni. Evangelina, napravi od mene časnog čoveka. Pa i ja... Hugo! Amalija! Moram da je spasem. Teže. Vaše veličanstvo, povredio sam vašeg sina svojom nepromišljenošću. Zaslužujem kaznu, šta god. Ustani, ser Persedale. Spasio si moju kćer. Toliko si joj puta pomogao, viteže moj. Od sada gledat ću te kao sina, da je samo princ Amar kao ti. Tikvan jedan, naučio si ga pameti za sva vremena. Amalija!
Našla si moju lutku, moj kralju. Da li je ovo moda da se kleči ovako? Ustaj, Evo, ne moraš da brineš o tim stvarima, zar ne, tata? Da, opusti se. Drvo života je izlečeno, sve je sjajno. Amalija, vidi, imam iznenađenje za tebe. Prekini s tim klečanjem. Ustani, Evangelina. Dođi do nas. Ali ja znam, mislila sam da ste vi... Vi ste živi, kraljice. Ovde sam zahvaljujući drvetu života. Sada će sve da bude kako treba. A evo i princa. Nazad, Jorise. Ti... Uhapsite ga! Teško mi je da poverujem. Moja kraljica, vi ste živi. Tako je čudno. Evangelina, pogledaj! Popravio sam luk! Šta? Ali moj luk je uništen. Ovo je nemoguće. Ne verujem. Gde smo mi? Ovo nije stvarno. He! Eva, ostani na večeri. Pravim klopu. Jugo! Lopate mi! Da li je to Eva? Ruele! Eva? Sjećaš me se? Dosta! Dosta! Dosta da se probudim! Ovo je san! Volim te! Stari hrast, što to znači? Pokvariš! Amalija! Ne! Ti nisi Amalija! Ovo je san! Ti si drvo života! Razumem! Videla sam tvoj bol! Da li te je smrt starog hrasta toliko uznemirila? Amalija, zarobljena si u svom snu. Kralj! Drvo života. Preklinjem te, probudi ih! Ovo nije način da te spasemo i zaštitimo. Probudi ih! Amalija, draga. Moj prinče, polako. Moj prinče, molim vas, ako nastavite, otvorit će vam se rane. Amane, prekini s tim odmah. Amalija i Eva su mi saopštile neke užasne vesti. Moramo da se pripremimo za odbranu zemlje. Kad me napustio, toliko je bolilo. Preko noći sam osedeo. Izgubio sam kosu. Bio sam tako tužan da sam se zakleo da nikada neću da imam ljubimca. Toliko je bolelo. Oh. E, bravo, donesi mi njegove ključeve. Šta? Rueli je u zatvoru! Šta je tebi, čoveče? Idemo, mališa, daleko odavde! Ruele! Znala sam da starac ne može dugo da ostane na jednom mestu. He,
Vidi ovu lepu ogrlicu. Za koga je ta ogrlica, a? Pa dobro, dobro, nije za tebe. Još, treba još malo da porasteš. Jugo, Persedal, Amalija, Evangelina, bratstvo Tofua, bratstvo Tofua. Moj mali prijatelju, čeka nas dug put. Ha ha ha!